gledalci, dobro jutro, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Važno obaveštenje, Telekom Srbije je kupila kabel operata Radius Vektor, koji nas je jutros isključio bez obaveštenja, tako da savjetujemo naše gledalce da pređu na druge kabel operatere, SBB i Orion, a za potpuno istu cenu, a također možete nas i pogledati na našem YouTube kanalu, ovu, ali i sve druge, naše epizode. Dok se opozicija dogovara sa narodom i potpisuje sporazume, traži novi izborni zakon, Srpska napredna stranka kreće u kampanju pod nazivom Budućnost Srbije. O ovim, ali i drugim aktualnim temama razgovarat ću sa Bobanom Stojanovićem sa Fakulteta političkih nauka. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, znaju, vi ste čuli neke pitanja, imamo samo neke teme. Hoćemo da krenemo od tog sporazuma sa narodom. Ako mogu ja da prokomentarišem ovo što se desilo sa kabelskim operaterom. Izvolite. Meni, to je jedan model koji samo govori o tome koji u stvari se u ovoj Srbiji više ništa neće moći videti. Sve ovo što se dešava poslednjih nekoliko meseci sa Telekomom Srbije, sa njihovim kupovinama prvo Kopernikusa za izuzetno, izuzetno veliki novac, očigledno preplaćeno, i to jako mnogo, pa nakon toga njihova kupovina dve televizije sa nacionalnom frekvencijom, pa sada se dešava to da ukidaju određene televizije sa određenih kablovskih operatera. Jednostavno žele da uguše apsolutno bilo koji kanal preko koga može da se čuje nešto drugačije i neka druga strana. Tako da na sve ove teme treba ukazati međunarodnim akterima. Ja se nadam da ovo izveštaj, u stvari Freedom House-a, i to je nešto jako zanimljivo, u stvari govori o svemu tome i u stvari na kraju pokazuje da mi apsolutno živimo u jednoj zatvorenoj zemlji i u zemlji u kojoj apsolutno ne možete na nekim medijima, tj. Na većini medija bilo šta da kažete. Ali samo želim da vas pitam, ovdje je jedna bitna stavka, bitno je zapravo što je to apsolutno nenajavljeno. Jutros bez obaveštenja, potpuno bez ikak, ne poštujući bilo kakve regulative i propise, kako je to moguće? Pa, ovdje je sve moguće. Ovdje je sve moguće. Mislim, ako je moguće da ne sme, naravno, političar ili partije da imaju vlasništvo na televizijima, onda kupite dve televizije, a pritom novac od toga dobijete od javnog preduzeća, očigledno je sve moguće. Tako da, apsolutno me ne iznenađuje i deluje mi da u ovom trenutku apsolutno će iskoristiti svaku moguću stvar koju mogu, samo da bi ukinuli N1, našu. To se već dešava, N1 je skinut sa većine kabelskih operatera, očigledno i oni ljudi koji gledaju to žele da im uskrate priliku. Sva sreća, imamo internet i online platforme, ali to nije dovoljno. Jeste, rekla sam da svi gledalci mogu pogledati sve naše emisije na YouTube kanalu i svakako ne zanemarujemo internet kao mediji. Ne smemo da zanemarimo, ali i dalje, što se kaže, TV i negde očigledno je njihov cilj da preko te elektronske kutije, apsolutno nema što čujete drugu stranu. I očigledno uspevaju u tome, verovatno pod nekim pritiscima operatera koji je skinuo, možda i neke vrste interesa. To je nešto nas očekuje, protiv čega u stvari negde treba svi da se izborimo, a upravo ove teme iz dnevne štampe su možda i prilike da se nešto promeni u tom smislu. Da li onda i ovaj postupak prilaže tezi da definitivno slobodu možemo videti, odnosno možemo, da kažem, videti i čuti jedino na internetu i na, odnosno na internetu i na ulici, na protestima? Apsolutno i na pojedinim kablovskim operaterima, to je jedna, dve televizije i to je to. Između ostalog, mislim, pogledajte i dnevni list danas i nedeljnici koji NIN, Vreme i Nedeljnik, to je to gde može da se pročita ili čuje druga strana, sve ostalo apsolutno i u službi propagande i to nije novost, to je nešto traje, pa neću baš da kažem 7, ali jedno 4-5 godina u onako punom intenzitetu i to jeste model vladanja kada preko svojih propagandnih novina i televizije jednostavno emitujete konstantno neke stvari ljudima, između ostalog to postaje normalno ili što bi se rekao 1000 puta izgovorena laž u nekom trenutku svima deluje kao istina. I kada govorimo o slobodnim medijima i kada govorimo o sporazumu sa narodom koji je potpisan, odnosno koje je Savez za Srbiju potpisao sa narodom, prva stavka jeste sloboda medija. Nema, negde sad pitanje je da li mogu da postoje uopšte slobodni fair izbori koji je između ostalog za mene makar ključna
tačka tog sporazuma bez slobodnih medija. Deo je da, a i u 21. veku sa rastom interneta i velikim brojem korisnika društvenih mreža i svega ostalog, ipak tradicionalni mediji dalje zadržavaju izuzetno veliki uticaj. I to vidimo i u Srbiji. I bez toga jednostavno ne može da se razgovara o bilo kakvoj slobodi kada sa jedne strane oni koji pokušavaju da budu ta druga strana i da kažu nešto, a neću kažem protiv, nego nešto i objektivno, ali što ne ide u korist vladajućih partija, ili bivaju praćeni, ili im je prećeno, ili potpuno pokušavaju da ih diskredituju i optužuju za koje kakve stvari. Mi smo doživjeli do toga da novinari, mislim, videli smo sve što se desilo sa pretnjama televizije N1, sa kakvim problemima se suočavaju novinari koji rade u istraživačkim kućama, koji pokušavaju da otkriju neke stvari u ovoj zemlji. Videli smo što se desilo Milanu Jovanoviću iz Grocke. To je jednostavno prosto model. Ne možete bez slobodnih medija da imate bilo kakvu slobodnu misao i da se objektivno informišete, a to je ono u 21. veku, mislim, to je ljudsko pravo da se vi objektivno informišete. Bez toga jednostavno nećemo živjeti u normalnom društvu dok ne budemo imali medije koji će objektivno da nas informiše. I da ne zaboravimo nerazjašnjena ubistva novina. Apsolutno, to od 90-ih pa do dan, da kažem, neko je skoro, čini mi se, Tamara Skrozev i neko rekao, evo u ovo vreme, za sad još nemamo žrtvu, odnosno niko nije ubijen, ali ovo što se dešava u medijskom sistemu, apsolutno, ne da ne odgovara jednoj demokratskoj zemlji, nego apsolutno se krećemo kao onim najgorim autoritarnim sistemima. Ali opet, s druge strane, slažem se sa vama i da pogledamo i opet tabloide. Mi ih nemamo sada kod nas u emisiji već neko vreme iz razloga da ih ne bi popularizovali, ali svakako slažete se sa mnom da je opet aktuelno ubistvo pevačice Jelene Marjanović i tako dalje. Poprilično se opet vade neki, kako bih rekla, kečevi iz rukava. Slažete se? Apsolutno. U zavisnosti od, da kažem, dnevnih tema. Dobro. Ili su tabloidi usmereni na promociju aktualne vlasti ili na satanizaciju određenih ljudi. Mislim, videli smo što se Nikoli Koji desilo, samo zato što je govorio na jednom od protesta. Mislim, kada po znacima navoda udarite tako na zaista legendu kulturne scene, filma i svega ostalog, onda znate da zaista niko nije zaštićen i da će, zaštićen, da ne prezuje ni od čega, da ako to može se desi Nikoli Koji, mislim, to ono može se desi svakom građanju i to jeste jedan od načina na koji oni pokušavaju da zastraše ljude i da ih na neki način pasiviziraju i sklone sa strane, ok, neću ja da se petljam u sve to, sad čekat ću da neki drugi ljudi nešto kažu i na taj način ih negde teraju iz javnog života. Opet, kada i, znači, promocija, satanizacija, pa onda izmišljanje određenih stvari. Ako ste videli u tim tabloidima, samo u 2018. ako se ne varam, 700 i nešto vesti na naslovnoj strani je bilo lažno. Znači, oni pokušaju, stvaraju državne udare, stvaraju raznorazne pljačke, opozicije ovo, opozicije ono, ovi ljudi su ovo, znači izmišljaju stvari kako bi ljudi to čitali, a onda kada jednostavno, otprilike jednom nedeljno, da ne preteruju sa svim tim, onda se bave stvarima poput ubistva pevačice, poput pornografije, poput nekih potpuno estradnih dešavanja, negde što više fotografije i što veći naslov zbog koga će građani da stanu i da za male pare kupe te novine i na taj način stvaraju javno mnjenje. Bez obzira na sve, mislim, danas je verovatno najbolja novina, ako zaista želite da se informišete, ali tiraž danas je daleko, daleko manji od tih tabloida. Stiče se utisak da kada prilazite kiosku i želite da kupite novine, da apsolutno... Danas nećete videti, a istaknuti su uglavnom Informera i Srpski Telegraf i tu su napravili čak i neke posebne držače za njih. Često ove ljudi, ja to pratim po mrežama, uglavnom prodavačice ili prodavci čak i govore da im je sugerisano da danas stoji sa strane, odnosno da se na neki način pokrije. Sviče stvari i sa nedeljnicima. Sa druge strane, opet, ti tabloidi, ako su istaknuti, to vrlo verovatno moguće i da se plaće, pa da neko zarađuje od toga što jeste okej, da kažem, sa tržišne strane gledišta, ali negde sam više verujem u to da su vlasnici tih objekata, kioska,
prinuđeni da to rade, a ne da u stvari zarađuju na taj način. Da, da, svakako niko nije njih pomenuo, ali ako pogledamo i medije kao takve, odnosno te novine koje se prodaju na kioscima, svakako su to, kao što ste rekli, velike fotografije, uglavnom obnaženih žena ili bombastičnih naslova i stiče se utisak kao da se i međusobno takmiče ko će imati bukvalno hit naslov i možda i hit prodaju. Apsolutno, mislim, to na naslov i slika kupuju novine. Nažalost, međutim, ne samo da kupuju, te novine su također i finansirane, je li tako, od strane? Između ostalog, pa ako proverimo ove javne konkurse za medije u Srbiji, uglavnom na njima novac dobijaju, to je isključivo na njima novac dobijaju mediji koji su bliski vlastima. Nekako nerealno je danas da možete prodajete novine za 20-30 dinara i da ostvarujete profit koliki god tiraž da imate, tako da meni je makar poprilično jasno o čemu se tu radi i da osim čak i tih javnih sredstava i konkursa da na neki drugi način dobijaju novac, jer negde ne mogu da verujem u to da neko zaista smatra da objektivno informiše građane, a da radi u Informeru, AOL-u i Srpskom telegrafu. Pomenuli ste malo pre slučaj sa glumcem Nikolom Kojom. Međutim, povodom njegove izjave da ukoliko protesti ne uspeju, da će on rezervisati kartu u jednom smeru, kako je već izjavio. Međutim, i Dragan Bjelogrlić mu se pridružio i rekao da rezerviše još mesta. Da li mislite da će i Dragana Bjelogrlića ocrniti i da je samo pitanje trenutka i ostale glumce koji su se priključili protestima? Vrlo verovatno. Veliki deo kulturne scene koliko sam ispratio, evo, ako se ne varam, i u danas su Ceca Bojković i Dara Đokić su isto. Evo, Svetlana Bojković kaže, vređuju nam inteligenciju, a Dara Đokić, građani su opravdano nezadovoljni. Apsolutno. I ja verujem da će protiv svakoga od njih uskoro u tim tabloidima ili u propagandnim medijima osvanuti nešto loše, neke fotografije, izmišljene priče, ne mogu ni da zamislim. Nekako svaka kritika, posebno ako dolazi od nekoga poznatog koji ima, da kažem, prepoznatljivost u javnosti, neki integritet njih u tom smislu boli i verujem da će zaista krenuti kampanju i protiv njih. Međutim, sada kako je krenula cela priča sa protestima, javnom podrškom i sa svim, negde pitanje koliko će stići da ih sve ocrne, satanizuju, pokušaju da ih diskredituju. I dobro je što su se zaista ljudi iz kulture probudili, jer negde oni su izuzetno, izuzetno važni u tom smislu, jer su negde i idoli mladim ljudima, ne samo mladima, i idoli starijima i svima nama, i sa te strane verujem da zaista njihova podrška apsolutno znači. Izašao je i pre neki dan spisak glumaca koji su podržali proteste, međutim danas, u današnjem izdanju Danasa, je izašao i spisak profesora koji su potpisali peticiju podrške protestima. Da, veliki, krenulo je sve to od Filozofskog fakulteta koji su, ako se ne varam, već, to jest ima verovatno i mesec dana, potpisali tu neku vrstu podrške protestima, zalažući se iz neke svoje oblasti istraživanja i oblasti nauke koje se bave zašto podržavaju proteste. Nakon toga je krenuo i FPN, zaista većina profesora i asistenta sa mog fakulteta potpisala to. Nakon toga su krenuli i pravni i onda je otvorena ta priča, odnosno peticija koju mogu da potpišu apsolutno svi. Nekako, to je dobar podstrek i način da se protesti omasove. Nekako su profesori koji kogod u poslednje vreme sa svim ovim lažnim diplomama, doktoratima i slično, negde bila i diskreditovana to zvanje i pozicija profesora, međutim i dalje u javnosti ipak ima određenu vrstu poštovanja. I mislim da zaista ti profesori koji su stali su izuzetno pre svega hrabri ljudi, jer ni njima nije lako da se suprotstave kada vide sve što se dešava, a verujem da su ohrabrili pre svega svoje studente i mislim da je to u stvari njihova uloga. Ministar Šarčević je pokušao da ih diskredituje na jedan jako, jako ružan način. Da li mislite da je to samo trenutak nepažnje, nepromišljene izjave ili da on to zaista misli? Ja sam gledao tu emisiju i negde u prvom odgovoru koji je dao se trudio da bude korektan, da kaže da tome nije mesto na fakultetima, ali da svako može da radi šta hoće. Međutim, onda je negde kao da nije mogao da oćuti, očigledno ljut na te profesore, verovatno nije očekivao, možda je mislio da neće smeti, da neće hteti,
da na neki drugi način posmatraju stvari u Srbiji. Međutim, ministar bi trebalo da obrati pažnju na ono što govore, pa između ostalog i njegove kolege, ali pre svega da ih negde uvaži, bez obzira koliko ih bio, prvo on je pokušao da smanji taj broj, sa druge strane da diskredituje prvo starije profesore u penziji, verovatno ne znajući da zvanje, na primjer, redovnog profesora je doživotno, sa treće strane je pokušao da diskredituje mlade ljude, mlade istraživače koji tek ulaze u nauku, verovatno pokušaću da ih zaplaši, jer pitanje vašeg napredovanja u karijeri takođe dosta zavisi od univerziteta, pitanje uticaja ministarstva i politike na univerzitet i na fakultet je veliki, pre svega u finansijskom smislu, i verujem da je ta izjava bila i usmerena to da negde zastraši sve one koji nisu redovni profesori. Njima, da kažem kolokvijalno, ne mogu ništa jer su prosto izabrani zauvek, međutim, verovatno je to bio pokušaj da se izvrši pritisak na one mlađe koji tek treba da napreduju u karijeri. Međutim, ono što izuzetno ohrabruje je saopštenje za javnost rektorke Ivanke Popović, koja je u stvari na neki način poslala saopštenje upravo ministru, gde je kroz različite zakone i Ustav Republike Srbije u stvari pokazala da je apsolutno pravo i profesora i studenta da se bore za slobodu medija, za demokratiju, za vladavinu prava i sl. I to je nešto zaista raduje, čini mi se čak da u medijima nije toliko odjeknulo to njeno saopštenje za javnost, ali to je nešto što je do pre par meseci zaista bilo nezamislivo. Tako da sad imamo negde probuđenu akademsku zajednicu, probuđenu kulturnu zajednicu. Ako ti ljudi nisu dovoljni da izvuku neke nove ljude na ulicu, onda zaista ne znam šta je. Jeste ministar Šarčević naljutio profesora, međutim, da li je u dovoljnoj meri naljutio studente s obzirom na to da ipak nisu protesti toliko masovni? Oni jesu tražili smenu ministra Šarčevića, međutim, nema ih toliko na ulici, bar ne u tom broju na kome smo navikli prethodnih godina kada su protesti u pitanju. I studenti su negde upošeni. Zbog čega? To su mladi ljudi, znači od 19 do 23 godine. Dobro. Ja dosta radim sa njima i radio sam nekoliko istraživanja. Postoji veliki broj njih koji su apsolutno razočarani i koji pre svega gledaju kako će da odu odavde. Dobro, i oni žele da odu i ne žele da protestuju. Ništa ih ne zanima. Oni kojo se bori, kako je rekao, do svoje 51. godine, ako ne uspe, onda će da beže. Oni su negde, vide svoje roditelje kako žive, koliko je teško ovde raditi, pošteno raditi i ove pristojno živeti i pre svega žele da odu iz finansijskih razloga. Onda postoji deo onih mladih koji su se negde, da kažem, ugurali u te vladajuće strukture. Solidan deo njih zaista i trenutno ima koristi od aktualnog stanja. I ostaje treći deo mladih koji su, to jest postoji treći deo koji je negde potpuno isključen iz realnosti, koji je na društvenim mrežama, na YouTube-u i koje apsolutno ne zanima politika. A šta ih zanima? Zanimaju ih ti YouTuberi, ja sam to tek skoro saznao kako to uopšte funkcioniše i kad sam video onu scenu iz tržnog centra u Novom Sadu, sve mi je bilo jasno. Negde, mislim, nije toliko ni zameriti, mislim, svi smo mi bili u tim godinama i negde ja sam izuzetak i verovatno mali broj kolega, ali generalno ljude to ne zanima previše. I postoji, da kažemo, ovaj četvrti deo, to su ljudi koji su apsolutno svesni situaciju u kojoj se nalazimo, svesni da će oni morati da budu pokretači svega toga, koji ne žele da odustanu, ja ih zovem pionirima borbe za neku slobodu i ima ih na ulicama. Zaista, ako pogledate i snimke ili prošetate jednom subotom u Beogradu, to je negde i takođe obmana vlasti da su uglavnom sredovečni i stariji ljudi na protestima. Ima mladih i to makar meni deluje sve više. Hajde da se vratimo na sporazum sa narodom. U listu Danas možete pročitati sve tačke sporazuma sa narodom. Ima i 12. Prva tačka, pričali smo već o založu se za mediji, za slobodu medija. Vi ste pročitali sporazum? Jesam. I te tačke, čak i one tačke koje se tiču prevazne vlade, odnosno stvari koje prevazna vlada treba da uradi. Dobro. Za mene je sporazum, da kažem, jako, to je dobar je. Možda je malo predugačak, mislim da za neke stvari apsolutno trenutno nije bilo vreme, ali okej, mislim, ne može da škodi, što bi se reklo. Ali ima one ključne elemente. Ima pitanje izbora, ima pitanje medija, ima pitanje sudstva i vladavine prava. Dogovor ima element bojkota izbora pod ovakvim uslovima, ima element izlaska iz Narodne skupštine i svih lokalnih skupština u svim opštinama i gradovima
i, da kažem, poludogovorena stvar oko jedne izborne liste za neke buduće izbore. I to je ono što je dokument i trebalo da sadrži. Ja mislim da niko u Srbiji neće, ne može da napadne bilo šta od tih tačka. A da li mislite da je trebalo još nešto da se doda ili je to mislim sve da ne, dobro? Čak i da je ostalo na ovom što sam sad rekao i to bi bilo dovoljno. Otišli su korak dalje, stavili su neke programske stvari, to jest poluprogramske stvari u smislu uloge državne revizorske institucije, lustraciju, specijalni tužilac za organizovani kriminal, za korupciju i slično. Imaju čak i ove elemente što ste i u najavi rekli, promene izbornog zakona, odnosno personalizacije izbornog sistema, neposredan izbor gradonačelnika i predsednika opštine. To je nešto meni izuzetno raduje i zaista se nadam kada se sve ovo promeni da će to možda bude i prva stvar koja će se uraditi, jer dosta problema koje ima naš politički sistem proizilaze upravo iz toga. Proizilaze iz tog glasanja za izborne liste, glasanja za lidere, iz toga da vi dobijete poslanike u parlamentu koji nisu odgovorni nikome osim svojoj političkoj partiji, poslanike koje apsolutno niko ne zna, koji nemaju bazu sa biračkim telom. To su sve negde stvari koje za mene, to siguran sam da proizvode većinu kasnijih problema sa kojima se suočavaju. To je za mene možda i najveća pohvala što su uspeli da se dogovore oko toga, iako je sad naravno pitanje da li je to zaista trebalo da stoji u ovom sporazumu i koliko daleko treba da se ide sa tim programskim stvarima. Ali opet ponavljam, ne može da škodi. Sve te tačke, zaista ne znam šta je bio cilj tog sporazuma. Cilj je bio da svi oni koji šetaju subotama podrže potpisnike kao jednu vrstu političke, da kažem, vratit ćemo se na to ko je potpisao taj sporazum sa narodom, takođe i na samo ime, da li je to sporazum, dogovor, ugovor i tako dalje. Želim samo da pređemo stavke. Ukratko, pričamo, odnosno stavka 4, uvođenje specijalnog tužioca za korupciju, organizovani kriminal, trgovinu uticajem, takođe uspostavljanje nezavisnog Ustavnog suda Srbije, nezavisno tužilaštvo, reč nezavisno. Međutim, da li je to moguće i koliko je to težak proces i da li je to previše, kako bih rekla, idealistički? Idealistički, da. Hajde taj izraz da upotrebi. Jeste teško, ali mislim, dobro je što to stoji tu iz dva razloga. Jedan je što narod, građani u Srbiji, ja mislim da su najosjetljiviji na pitanje korupcije. I Vučić jeste ostvario sve ovo što je ostvario upravo na temi korupcije. I ako se setimo i 2012. kada je došao na vlast, ako se setimo u stvari to da je on bio prvi potpredsednik vlade zadužen za borbu protiv korupcije, i čitav taj neki oreo koji je on izgradio oko sebe u tim prvim godinama izgradio upravo na tome. I ogroman broj ljudi u Srbiji živi ili na granici siromaštva ili ispod granice siromaštva. I za njih je negde to što neko izvlači javni novac za svoje lične interese jedna od stvari koje ih najviše boli. I to apsolutno mora da stoji tu, ne sad zbog ovih, da kažem, marketinških razloga da bi što više birača privukli, i to je dobro, ali to je zaista potrebno Srbiji. I dok god opozicija ne preuzme u potpunosti temu korupcije, ja verujem da neće doći na vlast. Opet, korupcija je toliko uzela maha u Srbiji, iako tada Vučić sve što je najavljivao. Zbog toga vas i pitam. Ja mislim da je on samo u stvari produbio sve te negativne tendencije koje su bile. Verovatno ih toliko usavršio modele i načine kako izvlačiti novac iz javnih preduzeća, iz džepova građana. Svakodnevno nam se svima verovatno dešava da prosto plaćamo nešto i da samo čujemo je danas je novi namet za ovo, sutra će biti neki novi namet za ono, e ovo je sada i tako dalje i tako dalje i tako dalje. I plaćamo nešto što ne znamo, ne znamo gde ide taj novac. Apsolutno ne znamo, mi smo izuzetno ekonomski nepismena nacija. Tako je. I ovde se često govori o državnom i javnom novcu. Ljudi misle da je to sad država štampa pare, ne, država uzima od svih nas. I ta priča, mislim, i cela ideja, evo slušamo ministra financija kako smo u suficitu godinama već, kako u januara smo ostvarili suficit, ako se ne varam, od 7% ili tako nešto. Mislim, zašto nam onda uzimate toliko novca ako, mislim, prvo je pitanje da li treba da trošite na sve to na što trošite, a drugo još sudi, ako vi potrošite na sve što želite pa vam još ostane, zašto nam onda uzimate toliko?
I ta priča, ali vraćam se na to, ljudi kad čuju suficit u budžetu misle da je to nešto sjajno, da država napreduje, da imamo novca za sve, a ne razumiju da u stvari da su oni siromašniji zato što država u suficitu jer nam uzima previše novca. I ta priča o korupciji apsolutno mora, to će uvek biti jedna od najdominantnijih tema, upravo zato što smo u tom smislu potpuno razvoreno društvo i što je korupcija ovde postala domaćina. I to je veliki problem, i ako govorimo o trenutnoj vlasti, mislim, ako je verovati ovim informacijama, oni imaju 600, 700, 800 hiljada članova. Mislim, ti članovi, jedan deo njih jeste tu zato što im se sviđa kako Vučić govori i na koji način vodi Srbiju, međutim, veliki deo njih je tu isključivo iz nekog ličnog interesa. I sve je to negde korupcija i da bismo mi krenuli da živimo bolje u nekom trenutku, morat ćemo stvarno da se zaista... I da li će se ti članovi možda uplašiti jednog člana u sporazumu sa narodom, a to je lustracija? To je sad pitanje kako tumačiti, šta pretpostavlja i na koji način će se u stvari sprovesti. To je jako teško jer to pretpostavlja izuzetno pravni, nisam pravnik, ali ja i da kažem razumem neke pravne principe. Lustracija je generalno proces koji podrazumeva da vi nešto radite retroaktivno. I posebno što se često govori o lustraciji od 90. od 2000. i slično. Ali mislim da se ti mora biti jako oprezan. Naravno, ne možete vi da budete lustrirani po znacima navoda zato što ste bili neki službenik u nekoj opštini. Mislim da za to treba nešto drugo, a to je, na primjer, da vam se zabrani rad u javnom sektoru, da budete osuđeni na neke novčane kazne i slično, ali lustracija kao zabrana bavljanja politikom i bavljanja javnim poslom treba da bude za one koji su najodgovorniji. Međutim, ovaj sporazum sa narodom nije ništa novo za nas građane. Mi to slušamo već, eto, od 90. godina pa do danas. I sve ove tačke su obećavale, odnosno ovo pitanje su, rešavanje ovih pitanja su obećavale i prethodni i opozicioni i pozicioni lideri. Jesu, ali sad smo, što bi se rekao, došlo je do kraja. Zašto to mislite da je sada došlo do kraja? Između ostalog vraćam se na ovaj izveštaj Freedom House. Negde, obično, svi ti izveštaji međunarodnih organizacija kasne u svojoj proceni. Odnosno, sve ono što mi vidimo, na primjer, 2016. oni će to uspeti da vide i da stavio svoje izveštaje 3 godine kasnije. Ovaj izveštaj gde smo mi prvi put od slobodnog vremena praktično iz slobodnih zemalja pali u delimično slobodne, dovoljno govori. Iako su juče, mislim, ako ste ispratili pre 2 dana i objavljen izveštaj, niko, znači ni predsednik, ni premijerka, apsolutno niko nije komentarisao. Juče su se svi... Kako je to moguće? To je... Zato što verovatno pravili su strategiju u stvari kako da odreaguju na to. Jer to zaista nije mala i zanemarljiva stvar, jer prvo, kada neko gleda o bilo kojoj zemlji, Freedom House je prva referenca da vidi kakvi su politički odnosi u toj zemlji. I ako se desi da prvi put od Slobodana Miloševića padnete u tu grupu delimično slobodnih, pritom našli smo se, ako se ne varam, 4 puta u tom glavnom izveštaju koji ima nekoliko strana, gde se Srbija pominje da je doživjela jedan od najvećih padova u slobodi medija, u koncentraciji moći i u pitanju, da kažem, slobodnih izbora, odnosno kontroli i uticaju na birače. Pa se onda govori da ste, na primjer, uz Venecuelu i Mađarsku među tim zemljama koje su doživjela najveći pad sloboda, pa ako proverite na toj njihovoj skali od 0 do 100, da smo pali sa 73 na 64, što je uz Venecuelu najveći pad, Venecuelu i Nikaragvu, onda zaista više nema mesta ni nekim velikim razlikama među opozicijom, više nema mesta pitanju da li ste za Evropsku uniju ili ne, kako gledate na pitanje, ne znam, izgradnje koridora 10 i povezivanja prugom sa Mađarskom, to su stvari od niže važnosti trenutno. Znači, trenutno je ključna stvar pitanje smenjivosti vlasti i toga da se u Srbiju vrati demokratija. Ako je ovo način da političare, opoziciju i ove ljude sve koji protestuju, koji su se neki način ograđivali od političara, spojite i stavite ih na isti zadatak, onda ovo jeste put. I ono što je najvažnije, kada se jednog dana promeni vlast, ako se ovo ne desi, ti građani će imati priliku olovkom da smene ljude koji su ovo obećali. I to je ključna stvar. Ne smemo da dozvolimo da ponovo živimo u društvu
u kome će 7 godina neko vladati kao što trenutno Vučić vlada. Sporazum sa narodom je potpisan, prvobitno se zvao ugovor sa narodom, pa zatim dogovor. Mnogi opozicioni lideri, odnosno drugih partija koji nisu učestvovali u ovom sporazumu, upravo zameraju naziv, a to je ugovor, kao da postoje dve strane, da ne treba da postoje dve strane. Šta vi mislite o tome? Meni je to besmisleno. Mislim, svakako ne možete dođete kod notara i da overite to svi lideri opozicije sa svim građanima Srbije. Mislim, nerealno, to je izmišljenje stvari. Meni je žao što nisu svi potpisali taj sporazum. Ko je potpisao? Koji ceo Savez za Srbiju, potpisao je SDS Borisa Tadića, Nova stranka Moderne Srbije, potpisao je, ako se ne varam, Pokret slobodnih građana, gotovo da nisu potpisali DSS i Ne davimo Beograd. Uz, za mene, poprilično loša objašnjenja da je Ne davimo Beograd u stvari podržao sve, osim toga, osim te ideje o zajedničkoj listi, koja je između ostalog stavljena da će se raditi na tome. Znači, ne obavezujete se da ćete ići na tu jednu listu. Slično obrazloženje je dao i DSS. Ne znam zašto su ostali van toga, mislim da nema razloga i da je trebalo da i oni pokažu jedinstvo u ovom u datom trenutku, posebno što se slažu sa svim ostalim. Zaista, ta jedna tačka koja u stvari nije obavezujuća, govori samo o tome da će se raditi na tome, nije razlog da odbijete to, a forma, da li se zove sporazum, ugovor, video sam i zamerke da li je sa narodom ili sa građanima, mislim, nazovite ga obaveštenje o zajedničkim tačkama narodnih građana sa opozicijom. Nebitno je. Forma je u tom smislu nebitna. Bitna je suština i da se spoji politički deo protesta sa građanima koji su negde bili skeptični i nisu želeli da opozicija predvodi to. Ako je ovo svima prihvatljivo, ne vidim razlog da se zaista ne potpiše. Međutim, ostalo je naravno otvoreno da u svakom trenutku mogu ovi pomenuti akteri koji nisu potpisali da pristupe tome, da može i da se koriguje. Ja mislim da je jako dobro što su neke ideološke vrednostne stvari ostavljene po strani. Često se govorilo o tome da mora da bude jasno da smo za evropske integracije, drugi su govorili ne, mi smo protiv evropskih integracija. Vraćam se na ono, trenutno nije vreme za te stvari, vreme je samo da se povratimo na to da imamo smenjivu vlast i da možemo olovkom na izborima da promenimo kada nam ona ne odgovara. Osnivači Saveza za Srbiju, Đilas i Jeremić, su učestvovali takođe na panelu u Evropskom parlamentu gde su se, tako reći, tražili i podršku Evrope. Da li ćemo dobiti tu podršku Evrope? Kako vi mislite? Kako vi gledate na... Sad sam možda malo već dosadan, ali ovaj izveštaj Freedom House je prvi korak u tome. I ako do sada nisu reagovali nakon svega ovog što se desilo, morat će da reaguju. I pitanje je na koji način imate podršku Evropske unije koja ide ka Vučiću zbog toga što sarađuje po pitanju Kosova. To je svima jasno. I taj jedan termin koji je skovao jedan profesor iz Graca, stabilokratija, odnosno ta neka ideja da Evropska unija podržava samo koliko god bili autoritarni za unutrašnje prilike, podržavaju lidere Zapadnog Balkana samo kako bi očuvali stabilnost u regionu i kako bi sarađivali pre svega u odnosima Srbije i Kosova. Međutim, sada i nakon toga, prvo nakon svega svih svetskih medija koji apsolutno objavljuju vesti u vezi sa protestima, nakon izveštaja Freedom House-a, nakon, pa čak i Davosa, gde je Vučić bio izuzetno, da kažem, napadnut za ono što se dešava novinarima u Srbiji. Mislim, videli ste, čim je došao sa Davosa, on je žrtvovao svog partijskog kolegu i otkrilo se da je on u stvari organizator napada na novinara Jovanovića. Prosto mislite da je to logičan korak? To je pritisak. On je do sada imao apsolutno blanku podršku za unutrašnje stvari. Ali u momentu kada vi dolazite u situaciju da ceo svet priča o tome da je Srbija pala sa slobodama, da se desetine hiljada ljudi u preko 50 gradova protestuje po Srbiji, više ne možete tako da dajete blanku podršku. I to jeste način, jer međunarodni akteri mogu da utiču na to da politički režim kakav je trenutno u Srbiji popusti. I u smislu izbora, i u smislu medija, i da više ne... Mislim, videli smo i ovu tragediju i nesreću
koji je izazvao vozač Zorana Babić. Automatski je podneo ostav, mislim, to pre tri meseca bi bilo zataškano ovako. Znači, vidi se da sada praktično javnost, a sigurno se međunarodni akteri će reagovati na svaku glupost, na sve što oni urade, a što do sada je moglo da im prolazi apsolutno bez ikakvih problema. Ali opet sa druge strane imamo situaciju gde se vozač Zorana Babića brani sa slobode, a učesnik na protestu koji je nosio vešala je određen mu je pritvor 30 dana. Da li je to pravedno? Pa, apsolutno nije. Makar delo je da nije. Sad ne ulazim u to šta tačno piše u zakonima. Mislim, čak i taj momak koji je nosio ta vešala, koja jesu onako, neću kažem, baš morbidna, ali mislim, to je simbolički gest. Ali svakako mu nije mesto na protestima u toj formi, iako smo ranije godine apsolutno mogli da vidimo i gore stvari. Mislim, Vučić je na nekim protestima pozivao da se zapali B92 i da se vešaju svi novinari. Bilo je svačega, sad se pravi negde fama oko toga. Očigledno nije bio trenutak da se to radi. Sa treće strane, opet imali smo naslovnicu Informera gde je Vučić visio na vešalima, gde su oni rekli da opozicija sprema vešala za Vučića i zbog Kosova, zbog raznoraznih stvari, pa niko nije reagovao na to. Sad odjednom ovaj momak stvara neprijateljsku atmosferu i poziva na linč i silovanje i nasilje i sve redom. Je li utvrđeno na kraju, s obzirom na to da se sumnjalo da je pripadnik Dveri, pa onda da je ipak iz SNS-a? Nebitno, čiji god da je, mislim... To govori o tome da je kampanja počela. Apsolutno, pa čak ne, oni će da iskoriste svaku priliku sada da pokušaju da te proteste pasiviziraju i da odbiju deo ljudi od njih. To, da li je on ubačen faktor ili je samo neko nepromišljeno krenuo sa tim na te proteste, to je sad i druga tema, ali mislim da i u budućnosti organizatori protesta izuzetno moraju da vode računa o tome šta će se dešavati u šetnji, jer sam siguran da će biti raznoraznih podmetanja, podvala, kako god ih nazvali, sve sa ciljem da deo ljudi neke naredne subote ostavi kod kuće i naravno dobiju materijal da u svojim medijima, tabloidima i propagandnim televizijama o tome pričaju po ceo dan, kao što je bio onaj napad organizacije Marks 21 na Dragana Đilasa, pa su onda to vrteli 7 dana u medijima, nakon toga su dobili vešala kao novu temu za 7 dana, pritom oni prave spotove koji su apsolutno neprimereni i verovatno u stvari protivzakoniti u smislu da nije... Mislite na SNS-ov spot? Jeste, pa mislim, vi time pritušite spot potpuno nelogičan i apsolutno... Kako vam izgleda taj spot? Je li ukusan? Da li je neukusan? A baš je neukusan. Neukusan za gledaoce. Baš je neukusan i nekako, ne znam ni kako bi ga komentarisao. Da kažem i sadržinski nelogičan, ima tu neke stvari, mislim, kampanju koju oni vode da su u stvari Jeremić i Đilas najveći tajkuni, a sad jednom oni se tamo bore za neko koferče od milion ili tri ili pet da bi organizovali proteste potpuno onako sumanuto. A opet, mislim, i sama ta gluma i sve ostalo nekako je... Ali ajde, neću da ulazim u to, nisam... Mislite li da će praviti još spotova i da će se i drugi lideri opozicionih stranaka naći u nekim narednim spotovima? Vrlo verovatno. Mislim, ako pogledate njihov narativ u prethodnih meseci, to je bilo Đilas, Janković, Jeremić. Sjanković povukao, pa je onda bilo Đilas Obradović, Đilas Jeremić Obradović, pa sada je tu i Sergej, pa je sada Đilas Jeremić Obradović Trifunović. Negde, prosto, ono što sam rekao, ako hiljadu puta nešto ponovite ljudima koji to čuju, će to postati normalno. I to je njima cilj. Da li će imati još takvih spotova? Verovatno, mislim, oni su odušli u ovu neku vrstu predkampanje i počeli su već da objavljuju neke spotove. Ja sam naleteo na to na društvenim mrežama. Šta je to, zašto predsednik sad ide u tu neku vrstu kampanje? Mislim, on to pokušava da predstavi kao razgovor sa građanima, što može da bude legalno. Predsednik ima pravo na to, međutim, ja sam siguran da tamo neće biti građani, već će biti isključivo članovi SNS. Pričat ćemo o tome. Želim samo da vas pitam, kada smo već kod opozicije i o tome, želim da vas pitam, ko je najslabija karika opozicije u ovom trenutku? Ne bih rekao da, mislim, sa jedne strane su svi
već prošli sve kroz njihove medije i u tom smislu oni su našli svakome neki problem. Ne bih da se izjašnjam baš koja je najslabija karika. Svako ima nekih svojih, da kažem, mana, što je potpuno normalno i logično. Ali ja se nadam da neće ni on, da će oni voditi račun, jer sada mora apsolutno sve da bude izuzetno promišljeno. Znači, ne smete da reagujete kao Dragan Đilas tada na ulici, bez obzira na sve što se desilo, jer sad su svi pod lupom javnosti, jel tako? Apsolutno. I pokušat će da iskoriste sve da vas ocrne. S njima nije problem ni da izmisle. Ali morate čak i istrpeti ono što se njemu tada desilo, da ne bi mogli od toga da dodatno da vas satanizuju i pravile sve ono što su pravili na svojim televizijama i u novinama. Opet, ne znam, Sergij Trifunović mora da vodi računa o tome kako se izražava i na koji način govori. Mora bude dostupan novinarima i da sa njima razgovara kao sa profesionalcima. Ja sam odgledao juče kada je on bio kod vas. Za mene to izuzetno neprimereno ponašanje. To ne sme tako da se radi. Znači, vi ste sada političar, čak i da ste, i da niste političar, mislim da ste glumac, negde pokažite da ste, pritom Sergij uporno pokušava to da kaže da su oni, da je ova strana civilizovanija, kulturnija, mislim, ako će on onako da razgovara sa novinarima i da on pokušava da postavlja pitanja, mislim, on onda, mislim, bukvalno kao da gledam Vučića na Pinku, pa gde on sam sebi postavlja pitanje i odgovara na njih. I traži od voditelja da odgovaraju na pitanje. Mislim da on mora da promeni taj način svog javnog nastupa. Naravno, treba da ostane duhovit kao što je i bio, ali da prosto makar da iskoristi u stvari te retke prilike gde ima nešto da kaže na televizijama, da to zaista bude jedan svrsishodan i razgovor sa ciljem da se ispromoviše i on i njegov pokret i sve ono što se dešava na ulicama, a ne dolazi u bespotrebne konflikte. Da, jasno. Budućnost Srbije, to je naziv kampanje koju je Srpska napredna stranka najavila. Vaš komentar, rekli ste da će to biti uglavnom dovođeni ljudi, kao što ste već rekli. I bilo je, i juče smo videli na društvenim mrežama već iz Pančeva poziv da će predsjednik Srbije doći u Pančevo i da će biti, kako su rekli, ukoliko se ne varam, visoke kvote. Šta znači visoke kvote? A visoke kvote, mislim, i mi nekad previše pažnje posvećujemo nekim stvarima koje jesu poprilično normalne. To ako vi organizujete stranački skup i sada okupljate nekoliko odbora, da bi sve to ispalo kako treba, sve stranke to rade. Prosto jednostavno u zavisnosti od jačine vašeg odbora reći ćete ok, ti imaš kvotu 100, da bi bilo puno, treba ti dođe 100 ljudi iz nekog drugog odbora, 50 iz nekog boljeg 200, to nije nešto šta je problem, mislim, time potpuno zanemarujemo suštinu. Problem je ukoliko ti ljudi treba da odsustvuju sa posla, ukoliko su ti ljudi zaposleni u javnim ustanovama i javnim preduzećima. Problem je ukoliko vi koristite stranačke aktiviste za kampanju, a to ne prijavljujete Agenciji za borbu protiv korupcije. Problem je ukoliko, mislim, da li je, ja i dalje nisam siguran da li je to kampanja ili predsednikovi razgovori sa građanima, znači institucija predsednika Republike, ili je to kampanja predsednika Srpske napredne stranke. Jer ako je kampanja predsednika Srpske napredne stranke, to je zabranjeno. I oni će morati da podnesu izveštaj o tome Agenciji za borbu protiv korupcije, siguran sam da neće. I da li će se ti građani koji budu dolazili na ta okupljanja, iako ih organizuje SNS, praviti da su oni spontano i slučajno tu, to je suština, to je problematika. Da li je ovo u stvari kampanja pre kampanje ili predkampanja, kako se to naziva, što je takođe zabranjeno kod nas. Znači, zna se kada smete da se politički oglašavate i da imate takvu vrstu promotivnih aktivnosti i skupova. Znači, jedno je kad vi napravite tribinu, a potpuno drugo je kada zaista uđete u permanentnu, kontinuiranu kampanju na takav način. Opet je pitanje da li onda predsednik izlazi iz kruga svojih ovlašćenja, ako će svakodnevno, to je ne iz kruga ovlašćenja, već ako vi kao predsednik Republike u stvari u mesec dana usmerite svoj rad isključivo na stranački, šta je onda to?
Tako da ima mnogo nepoznanica. Opet pitaju, juče su me zvali neki novinari, pitaju da li je to najava kampanje. Verovatno jeste. Formalne izborne kampanje koja traje od momenta kada se raspišu izbori, ali sa druge strane opet nisam ni siguran da će raspiši izbori, ali očigodno jeste njegova kampanja samopromocije. Pritom on će govoriti o rezultatima koji su isključivo u nadležnosti vlade. Mislim, on je već 2 godine predsednik Republike, koji nema apsolutno nikakva izvršna ovlašćenja. Znači imamo još jedan primer da je potpuno nebitno šta znače političke institucije, da je potpuno nebitan ustav, već je važno ko je predsednik stranke i najmoćnija država i da on može da govori i da sebi prisvaja sve rezultate. Pritom njegova konstatacija će se sobom voditi premijer. To je onako, baš unižavanje i urušavanje institucija predsednika vlade, ali i na neki način unižavanje same Ane Brnabić, koja, da kažem, vrši funkciju predsednika vlade u ovom trenutku. Da li će se dovoditi ljudi, verovatno hoće, da li će ljudi koji nisu deo SNS-a imati priliku da nešto pitaju, poprilično siguran da neće. Što onda opet otvara to pitanje da li je ovo kampanja ili samo promocija predsednika, mnogo nepoznanica, ali vidjet ćemo u stvari kako će sve to izgledati. Ali već su zakazani datumi po Srbiji. Video sam da je nešto Pančevo, valjda prvo ili jug Srbije, u stvari prvi nakon toga Pančevo. Jeste, ali ima nekoliko gradova se pominje. Između ostalog, pitali su mi to, da li je ovo neka vrsta kontramitinga, apsolutno. Znači, Vučić sad želi da obiđe sva ta mesta, a pokaže da su... Prvo, da negde apsolutno vrati, osnaži partijsku disciplinu, da jasno stavi do znanja tim lokalnim liderima da motri na njih, da su pod budnim okom, da moraju da rade onako kako im se kaže. Opet želi da i članove Srpske napredne stranke da im pokaže da su ovi protesti ništa i da njih ima više itd. I mislim da je to apsolutno odgovor na proteste koje se dešavaju i baš me zanima kako će se dešavati te posete u mestima gde može da se desi da u istom danu imate zakazan protesta da dolazi Vučić. To bi bilo jako zanimljivo da vidimo i baš me zanima da li će, na primjer, pozvati ljude koje protestuju u, na primjer, ne znam, Leskovcu na taj neki sastanak u Leskovcu. Poprilično sam siguran da neće i da je to u stvari jedna vrsta partijske kampanje jačanja njihovih odbora i pokušaja da im pokaže da nisu sami i da s jedne strane nisu sami, da ih je više i da jača tu partijsku disciplinu, jer sada kada ste ušli u ovu situaciju protesta i svega, po prvi put nakon 7 godina mu nije sve jedno. Neću da kažem da je uzdrman, da može da se desi da ove ili naredne godine izgubi vlast, ali prvi put mu se dešava nešto što on ne može apsolutno da kontroliše i siguran sam, baš zbog onog što smo malo pre pričali, koliko je tih stranačkih pristalica, u stvari tu zbog nekog interesa, mislim da je malo proradio i strah, ok, šta će biti ako ljudi pomisle da je moguće da se ovde promeni vlast, da li će da beže, da pređu na drugu stranu, da li će i dalje imati taj visok nivo stranačkog života, aktivnosti i svega ostalo kao do sada i sada on želi da pokuša to da suzbije na najmanji mogući nivo i da pokaže u stvari da ne trebaju ljudi, njegovi ljudi, da se plaše ovih protesta. Evo samo da pročitam. REM je izjavio da spot SNS nije prekršio zakon. Pa, REM. Nekako, ako vidimo samo šta se sve dešava, mislim, očigledno da REM ne vrši funkciju koju bi trebalo da vrši. Mislim, oni su dali obrazloženje da ti spotovi nisu pušteni kao zakupljeni termin, što je znači zabranjeno van kampanje, već da su pušteni u vestima, i da je to, da kažem, odluka urednika koji su odlučili da to prikažu u prilogu. Međutim, zanima me da se snimi kontra snimak, da li bi ga pustili, da li bi, u stvari, bilo koji medij smeo da pusti, a sa druge strane, poprilično siguran da bi REM reagovao i da bi zabranio, na primjer, opozicioni spot koji vređa predsednika Republike. Tako da, to su dvostruki aršini, ali REM je davno izgubio svoju funkciju. Mislim, ako ne reaguje na to kako izveštavaju televizije poput Pinka i Happy-a, ja nisam ni očekivao da će izjaviti bilo što drugo ili doneti odluku o tome da je prekršen zakon, tako da negde i mi previše očekujemo od nekih institucija za koje znamo da ne rade svoje posao. Opet, sa druge strane, imali smo početak, odnosno kraj prošle nedelje sa najavama da je Trepča i formalno oduzeta i negde sad to pitanje Kosova
opet, kako utiče ono na ovu kampanju? Kosovo je malo palo u drugi plan, iz dva razloga. Jedan je što su obustavljeni pregovori u Briselu i što su uvedene ove takse od 100%. A sa druge strane, zbog svega što se dešava trenutno u Srbiji, negde su jedna i druga strana očigledno pokušavaju da na unutrašnjem planu nešto urade, kako bi, ja verujem, naša strana usporila to formalno potpisivanje ili razgraničenje, šta god. Kosovska strana takođe ima nekih unutrašnjih problema. Pitanje je, ja verujem da su oni na, to jest pre svega Vučić i Tači, da rade u nekoj koordinaciji. I ja mislim da nije bilo ovih protesta da bismo mi odavno bili u kampanji i za izbore u Srbiji i za izbore na Kosovu. Verujem da bi dole pala vlada i da bi se išlo na izbore i da bi se tako kupilo jedno godinu dana kako bi se pripremila javnost, ali i negde ojačale njihove pozicije za to neko potpisivanje razgraničenja ili pravno obavezujućeg sporazuma, kako god. Sad odjednom u Srbiji imate nekako nejasnu situaciju i pitanje da li Vučić odgovara zbog unutrašnjih prilika da raspiše izbore. Meni deluje, pričao sam da će verovatno biti izbora, ali iz dana u dan sve manje verujem u to, baš zato zbog ovog bojkota, protesta, dogovora sa narodom i slično. Tako da trenutno Kosovo negde na stoji kao druga ili treća tema u celoj ovoj priči. Takse ostaju, međunarodni akteri vrše pritisak na Kosovo da ukine takse iz isključivo ekonomskih razloga, što je potpuno normalno, jer to je jedna apsolutno besmislena mera u 2019. godini. Mislim, besmislena je već nekoliko vekova, a ne u 21. veku. Očigledno se sad ispituje situacija. Mislim, imali smo najave da će do kraja februara bude potpisan neki sporazum. Ja ne znam ko plasira te informacije. Mislim, ne bi me se čak začudilo ni to. Da onako, pošto mi u Srbiji pre svega ne znamo apsolutno ništa, ni o čemu. Ne znamo ni šta je naša pozicija, pravdaju to time da ne smemo da otkrijemo karte, iako je manje više svima jasno šta ovde može da se desi. Srbija može da prizna Kosovo, može da potpiše neki sporazum koji nije formalno priznanje, ali u suštini jeste, može da ostane trenutna situacija kakva i eventualno može se desiti ta podela. Nemate peto rešenje, mislim, niko nije za sada stavio neku vrstu petog rešenja. I da mi sada kao država i kao građani i kao narod, kako god se nazvali, apsolutno ne znamo ni oko čega se pregovara, ni šta je prihvatljivo, šta nije. Ne bi me uopšte začudilo samo jednu noć da se vrati iz Brisela i da Vučić kaže da je nešto potpisao. I, mislim, možda i ova kampanja priprema i za to. Trenutno ne mogu da procenim šta će se sve dešavati sa Kosovom u narednom periodu. Evo i danas piše država preko Telekoma u pohodu na ostatak medijskog prostora. To je i sa početka onog našeg obaveštenja da nažalost se više ne može naša televizija videti preko kablovskog operatera Radio Svektor. Dosta se govori o medijima, ali koji je način da se sve to vrati u normalu, je li? Da li postoji sada? Ja moram jednu ličnu priču da ispričam. Baš pišem jedan tekst o stanju demokratije u Srbiji sa kolegom koji je Španac, radi na univerzitetu u Nottinghamu. I ja sam naravno sada nabacio neke teze i otprilike mu napisao šta i kako se dešava u Srbiji u sve ove izveštaje i o stanju medija i stanju demokratije. Međutim, ja posle 3 dana nisam uspeo da mu objasnim kako je to državno preduzeće koje se bavi telekomunikacijama kupilo nešto drugo, a to nešto drugo kupilo 2 televizije s nacionalnom frekvencijom i kako je to moguće u Evropi. I ja pokušavam nekako da mu objasnim da u Srbiji stvari funkcionišu tako, ali mi za sada ne uspeva jer je to nezamislivo u civilizovanom svetu, očigledno. I sa jedne strane, meni je to potpuno logično, jer ljudi ne mogu da zamisle da vi možete tako da baratate medijima i opet se vraćam novcem građana i da kupujete televizije. Kako sve to vratiti, bit će potrebno neko vreme sigurno. Ja se nadam da će ovaj dogovor, sporazum, ugovor, kako god, da obaveže opoziciju, da se ne desi, da njima padne nešto takvo na pameti i da ćemo zaista živeti u slobodnoj državi sa slobodnim medijima
u neko dogledno, u doglednoj pristojnoj dok se ne pronađe način, odnosno mehanizam za uspostavljanje slobodnih medija, savjetujemo svim našim gledalcima da promene kabelskog operatera ukoliko nas više ne vide preko Radius Vektora i da pređu na SBB i Orion koji emituju program televizije naša. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti pa se vidimo opet u studiju. Ostanite uz naš program.